jedna od varijanti iskoraka se radi tako što uzmemo gumu i na krajeve zakačemo ručice. Stanemo jednom nogom na sredinu gume, iskoračimo, prebacimo gumu iza leđa i ustajemo maltene vertikalno. Spuštamo se dok nam drugo koleno maltene ne dodire zemlju, odnosno dok natkolenica noge koja radi ne dođe u poziciju paralelno sa podlogom. I ustajemo potpuno vertikalno. Dakle, ne idemo napred, ne idemo nazad, nego samo gore-dole.